Daj da više da počnemo. No, razumiješ, zato se iznerviram. Kaže joj nešto loše. Ona glavu spusti. Da li bi volela da bebica odre... Kaos nastane. Pojede me to. Pojede. Kad ti priđem, onda me... Pojede me to. Ću se živ, ženo Božja, živ. Ostavi me, čovječe, Boži, više se, da dođem sebi. Živ ću se pojest. Pa pusti me, molim te, pusti me. Jel ti kažem nešto loše i ispada onda ko da je molim te, cijeli svijet propao. Molim te, ne mogu da te gledam, jel razumiješ da ne mogu da te gledam trenutno? Ko da je cijeli svijet otišao u pičku materinu? Pa trudim se maksimalno, se trudim. Kloni da... mi se s tim facama, rekao sam sada i ovome. Oću. Ja ne mogu da tebe gledam. Ne mogu da te gledam. Evo vidiš šta ti meni kažeš. Evo vidiš šta kažeš malo prije za stolom. Skloni mi se. Jej, ti se 4 sata ljubimo, pričamo, šalimo se, odemo ovo ono. Ti meni nakon toga kažeš. Skloni mi se, ne mogu da te gledam. Ne mogu da te gledam. Kako me onda voliš ako ne možeš? Ne mogu da te gledam očima. Ne mogu više tvoje urede da trpim. Ne mogu. Gadiš mi se. Da ti meni pričaš da ti nekog voliš kao. Ne zanima me priča više. Ne interesuje me. Evo neka ispadnem najgora, nek me osudi ko hoće. Ne interesuje me. Živce nemam. Nemam snage, ne želim da imam snagu. Razpadam se kad se posvađamo. Ne želim da imam snagu. Razumiješ. Za nešto za što smatram da ne može da uspije. Ne možeš se promijeniti. Kraj i tačka. Ja sam sigurna u to. Ne možeš. Ti meni da kažeš za 3 dana da se ja ne mogu promijeniti, a maksimalno sam koliko sam god mogao izmijeniti. Vidjela sam sinoć. A vidjela sam i večeras. Jebem u mamu u pičku, pa ja se osjećam kao i ti, ja sam u grču. To su neke stvari koje ja i ti zajedno moramo riješiti. Daj da ne budemo u grču, daj da budemo opušteni, da ovo, da ono, da neke stvari mimo radimo jedno drugoga koje nas opuštaju, zbog kojih se osjećamo dobro. Znaš da me pojede, jebem u mamu, što sam ti rekao nešto ružno. Znaš da me pojede jučer što se posvađamo. Znaš da me pojede? Pojedu me te stvari. Ne možeš mi reći voliš me najviše, ovo ono, da ne znam šta, da uživaš sa mnom, da se ljubiš 4 sata, onda mi kažeš ne zanima me. Gadiš mi se. Uvijek su nam se svađe na isto svodile. Mi se ponižavamo za stolom pred svima, a je lako kad sa strane ovako pričamo. Ja se ponizila pred cijelim svijetom. Pa pred cijelim svijetom se ponižavamo. Ne zanimaš me, ja, pa mi prekidamo. Mi pređemo preko 1000 gomile govana jedno drugom i onda kao za 2 dana oko male svađe mi prekidamo, raskidamo, ne zanimamo se, ne znam šta radimo. Potrebna mi je samoća. Brate, imam 1000 i ja isto nervozi i problema. Rešava ti svoje, ja ću rešavati svoje, ja ne mogu ovako. Ja vidim da ludim, da nisam dobra. A dobro, ali drugačije ćemo. Nećemo. Ne želim da budem s tobom. A vidiš šta ti meni kažeš? Vidiš ti koliko ja pokušavam i trudim se i normalan sam i onda ti meni kažeš ovo. Izbaciš me totalno iz koloseka. Ja sad imam muku u sebi da sam napravio jučer, da sam napravio sranje večeras, da sam rekao nešto što ne treba, da radim bilo šta što ne treba. Davaj mi pažnje preko, ne mogu ja, ja se razleti oko tebe. Nikad ti više pažnje nisam dava. Ja se razleti, ženo, ljubeći, grleći, dolazeći, prilazeći, a ti me šikaniraš. Ja to valjda radiš što osjećaš, ne zato što moraš. Zato što osjećam. Ali zato što sam stalno imam misao u glavi da je nedostatak te pažnje. Da je nedostatak ljubavi, da tebi to stvara sumnju. Razleti se, ženo Božja. Da
kažemo jedno drugom, čuj to, to, to i to. U neke stvari ja sam spreman nakon gomile govana koja si prošla sa mnom mijenjati maksimalno stvari koje treba. Ali ne da ih mijenjam tri dana pa da puknem, da me izludiš ovako da kažem, ma ko jebe sve. Ja tebi sam pokazao i najbolje i najgore strane sebe. Hoću da uspostavim neki normalan, imamo dva mjeseca, druže. Hoću da rješavamo jedno s drugim probleme, hoću da razgovaramo, hoću da pričamo, hoću da hoću i da si ti sretna i nasmijana. Nisam. Ma neću da te ograničavam, di ćeš neke stvari, s kim ćeš i pričati. Nisam ni srećna, nisam ni nasmijana. A dobro, eto, desila se ta situacija večeras, desila se. Desio se problem, pa šta od tog problema moramo napraviti ogroman problem. Od sitnice. Ne mogu, ti mene sa svojom jednom rečenicom vratiš na početku. A ljubavi, izvini, jebe. A ne zanima me, jel razumiješ da više ne zanima me, izvini. Ne zanima me, oprosti, ne zanima me, promijenit ću se. Jel ti svačaš da nisam ja tebi rekao što smaja i ti ovako pričali o Međedu ovome, pa ja tebi rekao nešto loše. Nego kad vidim da se koriste mnogi tvojim imenom, ja poludim, iznerviram se. Iznerviram se. Ko što se ti iznerviraš kad mene stave u usta koje kakve koje ti ne možeš podnesti. Ne mogu, mogu sve da podnesem, ne mogu tebe da podnesem. Eto. Sve mogu da ih podnesem, tebe ne mogu da podnesem. Dobro, ti meni sad govoriš stvari koje ti mene ne voliš, koje ti mene mrziš. Evo misliš što hoćeš. Evo misliš što hoćeš i neka misli... A uvijek isto, uvijek isto. Ali razumiješ da nemam snage. Ne mogu. A što moraš imati snage? Evo ne mogu. Što te ne mogu zagrliti i poljubiti? Ne, ne možeš me više zagrliti i poljubiti. Ništa mi više ne prija. Ni zagrljaj, ni poljubac i ništa mi više ne prija. Tebi ne prija zagrljaj i poljubac? Evo ne prija mi ništa. Od kad ti to ne prija? Evo ne prija mi od danas ništa. Ništa vezano za tebe mi ne prija. Ti meni kad ovakve stvari kažeš, kao da si mi opalila šaku u glavu, ko da si mi najgore moguće uvrede izrekla. Kad meni djevojka s kojom sam, koju ja volim, s kojom sam ja zajedno, s kojom ja spavam, s kojom ja sve, kad meni ovo izgovori, za crnim stolom i ovdje sa strane, meni je to kao da si me najgore moguće uvredila i još mi spakirala šaku u zube. Izbila mi prednji zub ovako da hodam bez prednjeg zuba. Evo ja se tako osjećam. Kad ti meni ovo kažeš što si mi sad rekla. Ja, druže, bitanga, ne znam kakva, ja se razleti da tebi dokažem, da tebi pokažem, da promijenim, da ne znam šta. Jedino još tange da obučem, ne znam. Ti meni jebem u majku, kaješ sad ovo, meni ti ko da si me lopatom u glavu udarila. Ne možemo ti i ja da se raziđemo na civilizovan način. A možemo, ako je to ono što ti želiš, ako je ovako kako ti kažeš da ti mene ne možeš gledat, ti mene ne voliš, da se mi ne borimo za... Nisam te rekla te ne volim. A voliš me, kako me voliš kad kažeš volim da... Volim te, ali mi jednostavno ne prija mi ništa više. Šta ti ne prija? Ne prija mi, ne prija mi. Kaj ti ležemo, ljubimo se 4 sata. Jeste, ne prija mi. Ne prija mi više da se tebi pravdam za neke stvari, ne prija mi da tražiš... Ma neću da mi se pravdaš. Ne prija mi da me vređaš, ne prija mi više ništa da dovodim sebe do nervnih slomova. Ne želim više svojoj porodici i nikom da priređujem moje iskakanja kroz stakla, rezanja i sve ostalo. Ni ja. Razumiš, želim da sačuvam svoju glavu. A ženo Božja, ni ja to ne želim. A ne ovako želim na ovaj ja način to. Ne mogu se čuvati. A ne želim ženska glavo, ni ja to. Ne mogu, razumiješ tvoje face, kad mi ti tako dođeš, znaš ono, kad mi složiš kao facu, šatro, tužnu i to, ja to ne mogu da gledam. Ja imam averziju od tih tužnih faca. Isto ne mogu da gledam onu tvoju razluđenu, onu kad mi iskolačiš one oči i onaj ciničan osmijeh. Isto. Ni to ne mogu da gledam. Isto. I smatram da imamo isti problem. Stalno neki grč. Šta, kamo, kuda, ne treba da bude. Nikome na svijetu ne zanima osim tebe. Jel te iko zanima osim mene na svijetu? Jel te iko zanima... Zanimam samo sebe. Evo, zanimam samo sebe više nego što me ti zanimaš i nego što me bilo šta zanima na ovom svijetu. Zanimam samo sebe, zanimaju me... Dobro, nemoj da ovako pričamo. Zanima me moja porodica, moji roditelji me zanimaju, pa onda sve ostalo. Okej, jedno pitanje i jedan odgovor. Jel te jedan muškarac u životu zanima osim mene? I jedan? Ne zanima me niko trenutno, niti mene zanimaš. Okej. Mene voliš, jel te zanima? Ne zanimaš me ti. A stani, okej, ja kažem mimo mene, je li postoji na svijetu jedan muškarac da te zanima? Ne. Pitam te lijepo,
Jel postoji jedan muškarac osim mene? Ne, ne zanima me niko. Nemam ni prema kome osjećaje i ne znam nija šta. Nemam. Totalno sam se... Znaš šta sam od sebe uradila? Nemaš ni prema meni osjećaje. Demolirala sam se. Nemaš ni prema meni osjećaje. Tebe volim. Ja! Ali ne mogu da budem s tobom. Ja nemam ni prema jednoj ženi osim prema tebi osjećaje. Ni prema jednoj. Ja sam tebi rekao ovdje u krevetu. Ja ubijat tebe i sebe neću. Ja i u ove situacije kad mi se dešavaju, di griješim, ja vidim koja, di griješim i mijenjam sve. I svati, i sad neću, isto mi neću, ja... ne želim, a razumiješ, mogu ja tebi normalnim tonom i da se na normalan način raziđemo, da ti kažem ne želim da više budem s tobom. Ti meni kažeš da se sad želiš raziti sam. Da, ja to želim moj mozak ne može shvatiti. Eto, pogotovo što sam ja tebe sada uvrijedio i ja smatram da si ti ljuta i da mi to kažeš. Okej, ti ispravljaj svoje greške, mimo mene s tobom neću više da budem. Neću da ispravljam to svoje greške mimo tebe. Nećeš li biti sa mnom. Neću, hoću da. Ja neću, a ti mene možeš poljubiti, možeš sad da me uhvatiš, da me poljubiš, meni to nije to. Ako ćeš se ti ljubiti sa mnom, tako što ćeš da me pritisneš ili bilo šta drugo, meni to poljubac nije. Kad dođeš da me poljubiš u obraz, a da se ja odupirem, meni to nije poljubac. Dobro. Razumiješ, kad me zagrliš, odupirem se, meni to nije zagrliš. Normalno, ja te svačam. Ne zanima me kakva sam, šta sam. Trenutno mi ne prijaš. Inače ili sad, od kako smo se posvađali? Evo, od kako smo se posvađali, ne mogu da te gledam očima. Pa posvađali smo se pre pol ure. Eto, prije pol ure ili koliko već, ne mogu. Ne mogu tvoj glas, ne mogu tebe, da sve, ne mogu ništa. Odjednom mi presjek stanja. To možeš nazvat kako hoćeš, ja znam kako se to naziva. Kako? Lijepo. Traume, sve one koje sam proživjela s tobom. Dobro, ti si meni rekla jednom da se tebi desi uvreda sa moje strane, da se tebi vraća sve. Jel ti razumeš, čovječe, da ja ne vidim da može biti napredak s tobom? Jel razumeš to? Jesi ti danas rekla u radiju da vidiš da su neke stvari i da se da, maksimalno trudiš? Da si pažljiv, da se trudiš, jesam. Stojim iza toga. Dobro. Da se trudiš prema meni. Evo ja tebi sad kažem, ono što sam ti rekla i u krevetu, a rekla sam ti i ovako i onako i ti s toga svjestan. A rekla sam i u radiju. Ne smatram da možeš da se promijeniš nešto. Wow. A mogu kad ja hoću i kad ja vidim da trebam i kad sam ja siguran. Ja sam onakav kakav sam bio. Kad nemam povjerenje, kad smatram da me neko ne voli ili da je nešto, ili kad su mi začkoljice i teorije i napetosti, e takav sam. Ja sam inače ovakav. A ja se najviše bojim pjeniš, ovoga. Ti pjeniš, ti non stop pjeniš. Ja ne mogu tu pjenu tvojim ženo, ustima. Da... Koju? Ne mogu. Ja se ne ovoga mogu, bojim da ja ne budem ovakav. Ništa. Nisam srećna. Da ne budem ovakav. Nisam, e toga se bojim. Nisam srećna. Zato ja da ne nisam budem. Nisam pozitivna. Ponovo ulazim u svoje arogantne stavove. Ponovo težim ko tebi može udovoljiti? Ja mu jebem mamu maminu. Ko tebi može udovoljiti? Okay. Plačeš bez mene. Nisi sretan bez mene. Ja priđem, dođem, napravi se neki problem, frka neka, posvađamo se. Ti meni izgovoriš ovo. Ko da... Ja ne znam, najgore moguće. Evo ja se sad osjećam ko govno. Ja namjerno, ma neću da kažem boli me ovo, da se okrenem, da pušim cigaru, da mi se jebe, da legnem ovdje u krevet. Nemoj, idi, priđi, nemoj. Tetoši, u PMS-u je, nemoj. Nervozna je, niko povrijedio ne si, uvrijedio si, prošla je niko sve i svašta. Evo što se mene tiče, večeras uđu u novu vezu. Eto. Ako, što meni ti pričaš? Ne interesuje me ništa više. Vidi, došla sam, evo ja ti iskreno kažem da sam došla u fazu da me ništa ne interesuje. Samo sebe da interesuje. Jutros me voliš najviše na svijetu, sad interesuješ samo da sebe. Eto. Je li to ludilo mozga? Neka je. Što ti meni neka pričaš? Neka se zove kako se zove. Razumiješ? Što budaletino pričaš? Što je tebi? Nisam dobro. Što je tebi? Jesi normalno? Ne. Što mi pričaš budaletino bolesno? I ti me, razumiješ i sad a da sam... A stvarno ne mogu da te gledam. Ja bi se sad iznervirao, ja bi sad počeo psovat da je onako... Ne, ja imam razumijevanja. Žena bolesna. Žena bolesna, ujutro će leći sa mnom ovdje, ljubice, imat odnos, ne znam ti ja šta, pričat ćemo, šalit ćemo se. Neću ništa od toga. Razumiješ? Ne mogu te... A ne, stvarno, opet, rekla sam ti malo prije. Ne mogu te... Ako me poljubiš tako što mi prilaziš, znači da si me ljubio na silu. Čekaj, jesi ti mene ljubila na silu jutros? Ne, jutros. Danas, popodne. Sad ti kažem, za ovo kad sam... Dobro, ali kažeš, Filipe, ljuta sam. Pusti me, u 6 pa ćemo razgovarati. Filipe, ja sam to tebi rekla 3 puta, 4 puta, 10 puta, 50 puta. Okej. Okay. Ne vrijedi. Okej. Okay. Ti dolaziš za mnom, pričaš idem sa mnom. Neću da budem s idem tobom. Idem da pušim, u 6 ujutro ću da pričam ne, s tobom. Neću! Nemoj mi se derat. Nemoj mi se izderavat. Nemoj mi se izderavat.
Nemoj mi te svoje fore. Ja ih na tebi ne vršim. Ja se ispričavam ovdje ko pička zato što sam napravio što sam napravio. Jel sam uvrijedio? Ja se ispričavam ko pizdurina. A ti koristiš pa daj da nagnječim još. Razumiješ? I onda omalovažavanje, ponižavanje, onda traženje. Ti ko da testiraš mene sad kako ću se ja? Neću se niti svađati, niti te uvrijediti, niti te povrijediti, niti ništa. Nego dolazim ko da, ko pička neka, ko baba neka, razumiješ? E. A ti sjela i udri za stolom, udri sa strane, pa glava dole, pa kao za, pa prekid, pa ne mogu da te gledam, pa face tvoje. Izvrijeđala me ko psa. Ko psa me izvrijeđala. Ko psa si ti mene sad i večeras izvrijeđala? Ja rekao jednu stvar i to ono ne direktno, nego ne volim da ti se tako... Ej, žena za stolom, ej, ja prilazim, satro se, grli, ljubi, odjebi, makni se, odlazi, ne mogu da te gledam, ne mogu da budem, ne mogu... Rasula me. Ja kajem, dobro, okej, okay, normalno. I evo sad ti kažem, okej, okay, smiri bolest, pričat ću s tobom u 6:30. Neću. Ne, neću. Nemoj da misliš da se smijem sad, da sam promijenila stav. A ne, nisi promijenila. Ne, ti mene možeš smijati uvijek. A neću, ženo, da se svađam. Neću da budem s tobom, čovjek. Neću da se svađam s tobom. Hoću da budem s tobom. A ja neću s tobom. A što sad? E, zato. A kako to sad ti neš da budeš sam? Neću. A kako to sad? A kako, ali znaš, a znaš koliko si mi puta ovako, iz ovih razloga, kad mi ti ovako se postaviš prema meni iza stolom, ono kad dođeš iz pučljona, sam ja nešto krivo rekao i kažeš ja neću da budem s ovim čovjekom, ne zanima me, on se nikad neće promijeniti. I ja ovo, ja on. I onda ja se počnem ponašati kako se ponašam. Nećeš više to dobiti od mene. Volim te, imam grižnju savjest, smatram da me voliš, da sam te povrijedio, ispravan sam prema tebi, iskren sam prema tebi, rekao sam ti koje sam stvari loše radio. Sve me muči, sve me muči, sav sam. Čak sam i spreman, vidim da se, znaš, ono, tenzija između nas dvoje, hoću da se osjećaš opušten, hoću da ti ne zamjeram, da mi kažeš, ti znaš koliko ja tebe volim, kako ja gledam na tebe, da ja ne bi bilo šta drugo gledala, da me bilo ko drugi ne zanima, ja tebi vjerujem. Ja tebi vjerujem, ako ti meni to kažeš direktno, ko što si mi rekla, ako si iskren.